Dobro, evo ovako sa visine da pogledamo na grad. Vidim trotoari u Vojvode Stepe su pri kraju, kod gimnazije uveliko. Pa ajmo o tome šta je završeno i šta je u toku. Od investicije u gradu, dakle, koje su bile predviđene i koje ovaj sa, kažem, uspehom se za sada sprovode, u tom nekom prvom talasu, kao što svi znamo, završeni su radovi u selu Krupac. To je bilo prvo ono što je bilo na početku godine. Nakon toga uređena je desna strana trotoara u Takovskoj ulici, odnosno deo Takovske ulice, završeno je sređivanje ulice Svetozara Markovića. Takođe, tokom pretprošle nedelje bili smo svedoci svi zajedno da je završena prva faza izgradnje, odnosno uređenja puta Belski most, Belski krst. Iz ovog prvog talasa investicija ostalo je, dakle, kao što ste rekli, trotoari u ulici Vojvode Stepe su pri samom kraju, mislim da danas sutra su završeni radovi, dakle, sledi okončanje. Izuzetno sam zadovoljen kvalitetom tih radova i dinamikom i kvalitetom. Radi niška firma Atina Plus. Oni su prošle godine radili Berilovac, tako da, kažem, sa njima imamo pozitivne iskustva i radovi su zaista kvalitetno. Ja sam juče obilazio, pošto sam, da kažem, blizu i stanem, pa sam obilazio. Dakle, rađeno je, videli ste verovatno i ovo asfaltiranje, dakle, da. Polovoz koji je bio oštećen prilikom vađenja ivičnjaka. Urađeno je proširenje ivičnjaka pored dečijeg vrtića. Takođe, ovaj jedan kako se sad zove, ležišći policajac, ali ih onaj produženi, tako da je povećena pre svega bezbednost prilaska, izlaska, dakle, iz dečije ustanove, ali naravno trotoari su nekako završeni. Mislim da ćemo mi vjerojatno sutra obići radove da, eto, tako na neki način zvanično označujemo kraj tih radova, ali, kažem, ti radovi su već pri kraju. Ulica Srpskih vladara, trotoari sa leve strane su gotovi, dakle, to je bio još u maju mesecu, sa desne strane su pripremni radovi gotovi. I usledit će, mislim, ovih dana postavljanje behaton ploča. Radi se izmeštanje jednog slivnika, dakle, to se čeka. Betonska ograda oko one lipe treba da se završi. Kažem, očekujem da i tu za na maksimum dve nedelje budu radovi gotovi. U svakom slučaju biće to u roku koji je predviđen i koji je ugovoren. Radovi u Ćirila i Metodija, to je vrlo zahtevna investicija, teška investicija, tu smo naišli na određene probleme sa izvođačem. I veoma kvalitetno. Da, problem je taj što je podloga koja se kopa, nije, dakle, to tlo nije kvalitetno, pa je bilo potrebe da se dublje kopa, dakle, da se i dublje kopa i da se vrši zamena tla, tako da radovi teku malo sporije. Mi smo pravili sad neke analize za potrebe gradske uprave, dok se stiglo, koji su viškovi, odnosno šta je više nego što je bilo predviđeno projektom, tako da očekujemo da nakon te analize usledi nastavak radova. Trenutno su radovi, dakle, obustavljeni ovih nekoliko dana. I ulica, odnosno krak ulice Vojvode Mišće, koji je u izgradnji, da kažem, podloga je pripremna, zemlje radovi su pri kraju, vodovod, dakle, sada radi svoje, ne vodovod, nego taj posao, dakle, iz oblasti vodovoda i kanalizacije se radi i mislim da će tu vrlo brzo prva faza biti uređena, u drugoj fazi u sledeće asfaltiranje tog kraka. To je, dakle, jedan kratak presek ovo što smo nazvali, da tako kažem, prvim talasom investicije.